Poštovani gledalci, dobar dan. Danas smo došli da gledamo izložbu kućnih ljubimaca. Ajde da vidimo kako to izgleda. Bibliotekarka Sonja je danas sa nama ispred osnovne škole Sava Žebeljan u Crepa i kako protiče današnja izložba? Današnja izložba protiče lepo. Evo već nekoliko godina za redom se izložba održava u našoj školi i možemo da kažemo da imamo nekoliko kategorija životinja. Tu su nam odrasli psi, bebe psi, mačke, sitne životinje, kunići i imamo, ja mislim da je to od kategorija što se toga tiče. Zaista imamo dosta lepih ljubimaca, negovanih, održavanih. Trenutno je u toku glasanje, tako da ćemo sačekati dok se ne završi glasanje da vidimo kakvi će biti rezultati same izložbe. Sponzori ovih sela su organizovali i dodelu nagrade, tako da će svaka kategorija biti nagrađena posebnim poklonom. Tako da mislim da će sve biti lepo i da je ovo jedan lep način da se eto malo zabavimo, družimo i da, kao što ste rekli, uživamo u jednoj ljubavi i radosti. Stefane, kaži nam, kako se ti brineš o svojoj maci, ali kako je o svom psu Ričiju? Po Ričiju se brinem tako što mu svaki dan dajem da jede i pije, pa ga malo vodim u šetnju i mače brinem isto tako. Sidora, kako se zove tvoj ljubimac i kako ti brineš o njemu? Zove se Kiki, pa brinem onako, dobro. Šta je potrebno imati da bi se brinula o jednom papagaju? Pa potrebno imati dovoljno hrane za njega, da ga usrećite kad se igrate s njim, da držite higijenu kaveza i da se brinete o njemu. Zdravo Nikolina, ti imaš jednu posebnu vrstu papagaja. Koja je to vrsta papagaja i šta je potrebno da bi se o njemu brinula? To su sunčane ratinge. Potrebno je imati sušeno voće i dovoljno hrane. Nina, reci nam, ti imaš nemačkog ovčara. Pretpostavljam da je brinuti se o njemu nije ni malo lako. Nije. Pa, šta ti radiš kada brineš o njemu? Šta je potrebno? Potrebno je dosta četkanja jer se jako linja i ne voli baš mačke i druge pse. Pogotovo ne voli male pse. Koliko je važna dobra ishrana za ovakve pse? Pa nije baš nešto naročito važna, ali po mom mišljenju ona jede dosta mesa i ne voli da jede hleba. Zdravo Nešo, koji je tvoj kućni ljubimac kog si ti danas doneo ovde? Ovo je pezad vrsta goluba isto neki. Jel to ovaj beli golub? Da. Kako se čuvaju golubovi? Mora da se puštaju malo i da ih hranimo i da dajemo vodu. Lena i Bogdan čuvaju papagaje, je li tako Bogdane? Da. Je li teško čuvati papagaje? Pa ne baš. Ponekad ne mogu baš da zaspim od njega, ali dobro je. Leno, kako se zove tvoj papagaj? Papagaj mi se zove Kiki. A zašto si mi dala baš tako ime? Zato što je moja mama kad je bila mala imala sličnog papagaja po imenu Koko. I Koko je bio, sad je ostao kući, ali inače poneli smo Kikija. Tradicionalna izložba kućnih ljubimaca u osnovnoj školi Sava Žebeljan protekla je u najboljem redu sa velikim brojem učesnika i posetilaca. Na izložbi je veliku pažnju privuklo jedno pače, ribice, jagnjad i bebe životinje. Po kategorijama ovo su pobednici. U kategoriji odrasli psi prvo mesto osvojila je Nina Milošev. U kategoriji bebe psi prvo mesto osvojila je Anastasija Luloski. U kategoriji mačke prvo mesto osvojio je Stefan Karišik. U kategoriji ptice prvo mesto osvojio je Nemanja Rančić. U kategoriji kunići prvo mesto osvojila je Ana Ristin, a u kategoriji sitne životinje prvo mesto osvojio je Strahinja Josifović sa svojim jagnjetom.